Započnemo današnji čas i posetu Čikaperi Kalki. Njegovo pravo ime je Petar Radovanović, a porodični nadimak je Kalka. Ja imam danas jedinstveno, specijalno unutrašnje iskustvo, jer sam počastvovana što smo svi došli u posetu Darom Ježanincu i jednom od najstarijih običara u Bežani. Možemo li da znamo koliko vi imate godina i od kad ste u Bežani? Ja sam u Bežani tačno 78 godina, a rođen sam 7.7.37. Kako je izgledalo ovo selo pre nego što su izgrađene zgrade? Ovo je selo za Čikaperu bilo mnogo lepše, ali lično za mene. Bilo je mnogo lepše što su bile te kuće sve ovakve kao što su ova strana. I tu su bile seljačke kuće, pa bilo krava, svinja, ovaca, pa bilo čobana, pa čobani terali ovce, govedare, goveda, svinjari, svinje, pa to išlo u polje, pa se vraćalo iz polja. Pa svaka je mrvinča znala svoju kuću, da razumeš? A ovo sad nema, ovo je sad grad i zato je ovako. Evo Dunja je digla ruku. Stara negde oko 300 godina. Ona je izgledala napravljena sva od zemlje, od naboja. Pa je ta kuća pala. Pa smo mi... Ovo je građeno... Kasnije je građena ova kuća. Tu ima malo i ciglje i čerpići. A ova je kuća bila sva od naboja, od zemlje, pa je pala, pa je Čikapera napravio novu, evo vidite. Kako je ovo kuća bila kad ste bili mali? Onda su deca nosila klompe. A znaš šta su klompe? Klompe su one drvene, pa se mete slana u te klompe, zimi se to nosilo. Pa se mete klompe u te klompe slane i onda se obuju, onda je bilo toplo. Nije moglo da ja to zebe noga u tim klompama. Čarape. I ovo su debele čarape, pa da, normalno. Čim su to klompe, onda, molim. Pa, koje ste vi tad igračke koristili i gde ste ih kupili? E, sad ću ti kažem. Igračka, znaš koje smo mi koristili? Jer znaš šta znači štapla, 10x10, ono drvo štapla, 10x10. Pa tako i sečemo na kratko, onda udarimo eksere, pa onda napravimo ovaj menjač, pa napravimo žeš, pa mašinu, pa od uzice napravimo kave, kajš. Pa onda odemo u pesak, pa onda vičemo vrm, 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 pa tako, kao vršemo, znači. A onda smo imali sve od drveta napravljene, onako bez veze. Pa onda smo išli na štule. Znaš šta su štule? Nemaš da, aj. To su štule na 2 letre, ovako pa udare na daska dole, pa onda staneš. I onda kao savaku ide. E, da, da, staneš na to i onda ideš. E, to je bila igračka, isto je bila igračka naša. I lopta. I krpenjača, da, krpenjače, to ukrademo od mame. Ukrademo čarapu, pa onda ukrademo neke krpe, pa nabijemo čarapu i napravimo krpenjaču. I onda šutiram kuće. Pa smo se igrali žmure, pa i janina, ono kupusa i slanine, janine, kupusa i slanine, i tako, skakali jedne na drugo, preskakali se, i to je bila igra. Nismo imali ni bicikli, ništa nismo imali. Ništa niste, imamo i konja. Ja, imao sam 3 konja. 3 sam imao konja, i te sam konje ja puno jašio, nikde peške nisam išao. Sve sam uzjašio konje, pa išao sam u pekaru. Tamo je bio jedan deda Ilčem prodavao lebac. Ja svako jutro ustanem, sedem na konja i odem tamo i kupim ovaj leba, vratim se natrag i eto, sa konjima, molim. Moj deka kaže da je kao mali često pecao na Galovici. Da li ste i vi kao dete tamo išli? Jesam, ja sam isto pecao ribu na Galovici. To je bilo blizu, kanal nam bio blizu. To smo mi zvali kanal, jel ne razumeš?
E, tu je bilo lepe ribe, neki šareni gregeča, pa smo to vatali. A nismo imali pribojom, nego samo saviješ čivodu, saviješ, vežeš kanapom, baciš u vodu, ti vodu baciš. Kako smo bili učitelji u to vrijeme? O, bili su strogi učitelji. U to vrijeme su bili učitelji koji su smeli da malo tupi decu, ali ne mnogo, onako malo. Znaš, malo ga čupa za ovo, pa čupa ga za kosu. Pa kad pogrešiš, bila je jedna jakica učiteljica, sad ću da vam ispričam o toj jakici. Bila je jedna jakica učiteljica koja se nije bojala ničega. I ako nešto zgrešiš, moraš ovako da metiš prste i onda te tu udari. Šta? Ako ovako izmahneš, onda dobiješ trip. Ovako bolje čupiš jedanku, pa gotovo. Bili debeli ili tanki štap? O, Boga mi bio je dobro štap. Bio je dobar bio. Da, ali se onda poštovala učiteljica i cenila učiteljica. Puno je su deca bila jako, jako dobra. Poslušna i valjana. Kako su se deca u to vreme ponašali prema odraslima? O, mnogo lepo. Mnogo. Ta deca su bila, znaš kako su bila lepa? Bila su dobra. Kad god prođe stariji čovjek pored njega, mora je dete da kaže dobar dan. I normalno i taj čovjek njima kaže dobar dan, ili zdravo, ili tako što bilo. Ali se svako dete javilo starijim čovjekom. Ja sam išao u ovu školu, i u malu i u veliku. Ona gdje je fiskultura tamo gore, to je bila velika škola, a ova ovdje gdje je obdanište, to je bila mala škola. Ja sam išao i u malu školu i u veliku školu. Da li ste se kupali u Savi? Nisam. Da li je Sava bila zagađena kao i danas? Nije, Sava je bila jako lepa, čista voda. Čista voda, nije bilo ovih brodova, nije bilo ovih splavova. I kako se zove, splavova. Bila je Sava jako čista, lepa. Čisto samo tu su se kupali, tu su bile i svinje, i ovce, i krave, i sve. Oni su imali jedan čošak gdje su one plandovali, to se zvalo plandovanje, u 12 sati kada je bilo. Gdje teraš ovce i krave na plandovanje, onda to je bila Sava za plandovanje. E onda ja, pošto sam dobro plivao, onda sam uzeo, zamolim me bake da idem da im donesem vode za piće. Ja odem, otpijem do pola Save i uzem flašu, zagnjurim se dole i napunim flašu vode i donesem im da se voda pila. Tako je bila čista. Onda se i bake krale tamo na... I bake su tamo krale vunu i konje, kupale se svinje i kupali smo konje i bake prale vunu. Kerovi, svi živi. Kako ste se vi tada grejali? Pa grejali smo se na drva. Drva, onda nije bilo uglja, onda je samo bilo drva. Ja sam nekada kupovala hranu. Ma hrane, onda se nije kupovalo hrane, zato što je svaki svoju hranu imao. Onda se mesio lebac, sve su žene mesile kući lebac. Jer ne razumeš? Jer sve su mame, deci svoje mesile kući lebac. Onda se nije mesilo, onda imali, to su bili sve seljačke kuće. Tako da niko ništa nije kupovao. Ja volim bakine domaće kobasice. Da li si ih i vi pravili? Pravim čikapera kobasice. Da, pravim ja kobasice i svake godine napravim po 80-90 pari za mene. A pošto sam radio ja to i kući i po selu. Jer to znam, ja odlično ga radim, e onda sam pravio i drugima. A koliko sam ih napravio, pojme ne. Od 51. godine sam počeo da radim obućarski zanat. Onda sam počeo na zanat i do dan danas ga radim. A kako su tada bila dečija prava? Znači pa prava kao sam. Kruške, prava su bila dečija. Samo što su deca radila, moralo da rade kuće. Morali su da pomažu mami, tati da pomažu. Muškarci su morali tati da pomažu. Devojke su morale mami da pomažu. Malo operu sudove, ili poslušaju, ide u dućan, vrati se iz dućana. Onda nije bilo neću. Jel sad malo više ima neću, ne mogu i tako. A pre nije bilo neću. Nego čim ti kaže, odmah se to uradi.
da štripaju i da pletu. A, i da štripaju i da pletu, da, da, i onda se... To je bilo domaćinstvo na časovima u školi, je bilo domaćinstvo gde se moglo da nauči štrikanje, vezenje, o kuhinji. To je se bilo u doba 60. i 61. 70. uvek je bilo i današnji dan mislim da kod vas treba da postoji domaćinstvo. Preko puta vaše škole bila je jedna zgrada koja je bio bioskop. Tu se održavalo od štijesta. Jesi. Kaži. Da li sam mogao moj posao? Volim ga i danas ga volim. Čeka, Pero, a da li ste igrali futbol? Je li posao neko pravo futbolsko igranje? Jeste, ovde je bilo pravo futbolsko igranje. To je Čeka Pera i neki Tento. To je, on, njega su zvali Tento, a zvao se on Boško. I taj Tento je gradio ovo igralište. Onda su cijela Bežanija sa konjima i kolima i koje šta imao. Razvukli smo tu zemlju, raznosili smo tu zemlju i tako smo radili. To su sve Bežaninci napravili to igralište. A ovde je ostalo ovo igralište koje je sad napravljeno, renovirano, lepo, ima one stolice. Sreća majkina, ova zgrada siva, iza te zgrade je bilo dvorište od ove bake koja je bila pored ove naše ulice. Iza te zgrade se nalazila veliki, veliki kanal. To je onaj kanal, To je Galovica. Da, Galovica i to je bio kanal. Kada za vreme 73. godine, 72. kada se voda iz Save topila da bi se šlorila taj kanal, pravio se blokovi 45, 70, škole i to. E, to je to što oni kažu, nekada je bio veliki, veliki kanal koji je bio daleko čak do Surčina. Drugacima i drugacima negde na početku školovanja poruči ili da kažem da da neku svoju poruku za nadalje, za budućnost. Čikaperi na generacije, deca moja, najstarija unuka, 20 godina ima, ljubim vas i želim vam isto tako. Svi da budete dobri ljudi i dobri đaci. Nikad nemojte biti sebični. I roditeljima sve najbolje da vas uče kako treba. Budite dobri đaci. To vam želim. Jel se slažete s otim? Da! Jel obećavate? Jel obećavate? Da! Šta mi obećavate? Da će biti dobri. Da će biti dobri. Da će biti dobri. Do ljubavi. I dobri ljudi. Srećo. Sem, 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 lepo je živjet u njem. Bravo. Jedno veliko hvala. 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 Na gostoprimstvu. I sad jedno veliko doviđenje. Doviđenja. Dođite nam opet. Ja.